Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u naš novi video. U ovom videu ću vam pokazati jednu jako lepu partiju koja se odigrala 1948. godine, ne toliko aktuelno igrači, u pitanju su izvesni gospodin Wood i gospodin Devos. Dobili smo predlog od vas u komentaru da pokažem ovu partiju jer je jako lepa i naravno sve što možete, sve što hoćete da vidite, sve što želite da vidite, sugerišite nam ukoliko se složimo, a ne vidim zašto ne bismo, nekad hoćemo, nekad naravno i nećemo, objavit ćemo sa zadovoljstvom. Naravno, pre svega ćemo se bazirati da na poučnost partija, ali nećemo zanemariti ni estetski kvalitet i estetski sadržaj. Što se tiče ove partije, ona nije toliko poučna, ja moram da priznam, jer Beli napravio jednu grešku, pa već u ranoj fazi igre, u kasnom otvaranju, tako da je crni već i po oceni računara došao u poziciju nadmoćnu, superiornu koju je trebalo da realizuje, ali jednostavno kraj partije je toliko lep da nismo mogli ovu partiju da zaobiđemo. Idemo sada sa partijom. Gospodin Wood belima igra D4 i crni uzvraća Nimco Indijkom, skakač F6, C4, E6, skakač C3, lovac B4, dama C2, sve ovo igrano ko zna koliko puta, D5 jedan od nastavaka i na A3 crni uzima. Znači, nakon uzimanja skakač dolazi na E4, sve ovo je manje više normalno, međutim sada malo deluje izveštačeno da crni koji je dao lovca za skakača, sada želi da otvori poziciju C5. Međutim, on pokušava da malo otvori poziciju, jer Beli evidentno planira da ide na malu stranu, na kraljevu stranu, ali kralj je tu zapušen i sve ove figure su zapušene i ne može Beli lako da završi razvoj. Znači, tako vam je to i u šaku i u životu, nešto daš, nešto uzmeš. Beli ovdje ima lovački par, ali pati zbog nezavršenog razvoja. DC5 i sad naravno crni neće aktivnim skakačem da jede još uvek. Ovde je mogao da igra možda i skakač C6, možda je mogao da igra i A5, moglo je da igra i vjerovatno dosta toga i da rokira, ali ovde, znači, skakač C6 je odabrano i sad već tu prete dosta motiva, prvenstveno dama A5, recimo, gde B4 ne može zbog skakač B4. CD5, crni mora prvo da uzme, jer ovakav šah ne vodi ničemu dobro. Ajde da pokažem i to, zbog lovac D2, skakač D2, dama D2, i kad se sve ovo uzme, vidite da Beli ima čistog pešaka više i crni može da preda. Znači, crni mora sa damama na tabli da traži kompenzaciju i on igra ED5 odlično i praktično jedini moguć potez, otvara lovca. Sad on ima izolovanog pešaka, ali izolovan pešak nije problem ako imate dovoljno dinamike, a crni ima dinamike sasvim dovoljno. Beli završava razvoj sa skakač F3, mislim, trudi se da ga završi, lovac F5 i sad već postoje neki nezgodni motivi tipa skakač G3 sa napadom na damu, otvorenim napadom na damu i na topa. B4. Beli ignoriše tu pretnju. Šta bi se desilo na skakač G3? Ajde da pogledamo. Znači, ako crni odigra skakač G3, sledi dama B2. Visi skakač, mora da uzme topa, jer kad se kaže A, onda ide i slovo B nakon toga. Nakon poteza skakač H1, sledi dama G7. Top visi i recimo na neki ovakav potez top F8 vidimo da je crni tu poprilično izgubljen, jer Beli može da igra kako lovac H6, tako i možda lovac F4, ali ajde, najtrivialnije je lovac H6. Znači, taj top će pasti, nakon dama E7 Beli će sve to razmeniti, pašće nakon toga i ovaj skakač na H1 potezom G3 lovac G2, je li tako? I Beli će ostati tu sa nekom materijalnom prednošću. Što se tiče partije, nakon B4 crni je odigrao rokadu, lovac B2 i odličan potez D4. Odličan potez D4 koji odličan je što se tiče trenerskog stanovišta i što se tiče
logike. Kompjuter kaže da nije baš najprecizniji. Kompjuter kaže da je preciznije igrati Top EOS prvo. Ali, dobro. Ljudi ipak još uvek nisu mašine. Ovako nešto, skakač G3 sad evidentno ne ide jer beli igra dama C3, preti mat. Sad na neko zatvaranje D4 opet ide skakač D4, skakač D4 i sad beli može naravno ne da uzme dama G3 zbog mata u potezu. Skakač C2, nego recimo prosto uzme FG3, to je briljantan potez koji dobija partiju. Sad na ovaj šah ne radi se o matu, beli igra kralj F2, kralj izlazi na sigurno i skakač može da bude pod napadom nakon top C1 i da padne. Istovremeno visi pešak na G7 i crni je ovde izgubljen. Zato igra D4, znači da jednom za svagda prekrije tu dijagonalu i da zapreti sa D3 da otvori poziciju, jer vidite i sami, nameće se da će crni top doći na E8, što se i događa u prvom narednom potezu. I sad već postoji mnogo motiva. Bili je sklonio damu sa te užarene dijagonale, ali crni preti da odigra recimo D3, pa da otvori E liniju za svog topa. I ovde je pozicija u kojoj beli pravi kardinalnu grešku koja ga vodi u poraz. Za očekivati je bilo da beli uzme skakač D4, što se i desilo, ali vidjet ćemo zašto je to kardinalna greška. Top D1 je bilo normalnije, da se spreče ovako motivi crnog, recimo sa napredovanjem D3, a tako, i da tog pešaka uzme sa malim zakašnjenjem. Crni bi postigao punu kompenzaciju i punopravnu igru potezom lovac G4. Sad lovac nema šta da traže na toj dijagonali, jer dama više nije na C2, nego se bazira na pritisak na F3 i na E2. Znači lovac na G4 sada vrši pritisak i analize pokazuju da tu beli zadržava neku minimalnu prednost posle serije forsiranih poteza, otprilike ovako bi ta serija mogla da ide, skakač D4, skakač D4, ja se ne bih previše upuštao, dama F6, F3, i tako dalje, i tako dalje, top AD8, gde ovo vodi u neke komplikacije koje se ocenjuju kao neznatno bolje za belog. Ali, mi smo ovu partiju prikazali zbog estetike prvenstveno i vidimo da sada nakon skakača D4 dolazi do kombinacione bure nakon odličnog poteza i daleko najboljeg poteza crnog skakač E5 bi bilo dobro, ali ne toliko dobro koliko je dama F6. Znači dama F6. Ideja je da se veže taj beli skakač po ovoj dijagonali, jer kad se pomeri pada taj lovac na B2, da se dostavi dopunski pritisak na tog skakača, ali i nakon odskoka ovog lovca da se napadne tačka F2, što bi bilo ravno ubistvu. I beli sada igra top A2, da li primećuje, da li ne primećuje, ja ne znam, da crni ima potez lovac E6, ali on u principu ovde nije imao ništa toliko bolje. Ja mogu vama da ostavim na volju da sami proverite kako beli gubi u svim varijantama, jer previše crnih aktivnih figura i beli previše vremena treba da utroši da kralja skloni na sigurno mesto, što on očigledno neće uspeti da učini. Lovac E6, skakač E6, dama F2, kralj D1, ovde je sve normalno i top E6. Znači, crni je čak zaradio i jednog pešaka. Beli ima lovački par koji mu apsolutno ne znači ništa ovde. Crni ima par skakača koji je nenormalno jak, kako ja to volim da kažem, a vidjet ćete kako će taj par skakača da začini ovu partiju jako lepo na samom njenom kraju. Lovac C3. Znači, pokušava da iskontroliše tačku D2, da crni nema šah nakon top D8, da igra i top D2, i pravi kralju neku odstupnicu, verovatno se beli nadao da će kralja dovesti na B3 gde će on biti siguran. Ali sada, top D8, kralj C2 i najprostiji potez ovde je dama E3. Ovde sve dobija, kako se to voli reći, svi putevi vode u Rim, može i skakač C3 da se eliminiše odbrambena figura, može i skakač D4, ja opet ostavljam vama da se sami uverite kako ovde beli je totalno bespomoćan. Dama E3, H4, naravno, kad vidite ovakav potez, nemojte da se ograničite na to da beli želi da nagura tog pešaka do H6 i da da neki mat. Ne. Ideja je da priključi topa u odbranu preko H3, da dođe do D3, da malo, jel tako, konsoliduje svoju poziciju, pre nego što crni bilo šta konkretno zapreti, ali je poenta ovde što crni ima odličan udar
top d2. Naravno, ovo nije jedini potez. Mogla je iskakač d2, mogla je iskakač f2, mogla je iskakač e5, sve to dobija. I opet ostavljam vama da vidite kako, ali ovdje je odabrano bilo top d2. Ne našavši ništa bolje, beli uzima, dama uzima. E sad, potez kralj b1 bi nakon skakač c3 vodio u katastrofu, gdje beli mora da da damu, jer je inače mat na c1. Stoga beli ide na b3, ali sad skakač d4, znači ne odmah dama d1 šah jer se beli pokriva topom i kralj beži na b2, nego skakač d4. Belome se ne daje dama, kralj putuje na a4. Sada naravno sledi dama d1, beli kralj beži na a5 i ovdje vidimo da crni može da da mat malo brže nego što je on to uradio u partiji. Brži mat bi bio mat u 3 poteza, dama se žrtvuje na a4, zavlači kralja na a4 kako bi usledio ovaj šah, skakač c3 da bude sa šahom. Ako kralj dođe na a5, sledi mat skakač c6, ako dama uzme skakača, sledi naravno mat sa top a6. U partiji usledilo malo drugačije, znači top a6 je usledio, šah, mora dama a6 i sada dama a4, gdje je mat došao sa druge strane. Znači crni je odabrao da mat bude sa dva skakača na tabli, što je naravno jako lepši dobitak. Tako da, evo, nadam se da smo udovoljili znatiželji našeg vernog pratioca i da smo na zadovoljavajući način prezentovali ovu lepu partiju. Možda ne toliko poučnu, ali estetski svakako zaista divno. Pogledajte kako stoje bela dama, beli kralj i beli top. Jedine bele aktivirane figure stoje na A liniji i ne zna se koja je od koje čudnije postavljena. Sa druge strane, figure na kraljevom krilu su zatrpane u uglu i ne rade ništa, a crnome stoje na tabli tačno one figure koje konstruišu matnu sliku. Takve matne slike se po pravilu smatraju za najlepše, gdje strana koja daje mat ima samo one figure koje su joj potrebne da tu matnu sliku napravi. Vama zahvalno za sve što činite da budemo bolji i poziv ukoliko niste na Chess Club pobedni kanalu da budete i tamo i mi se u svakom slučaju vidimo sa novim lekcijama. Veliki pozdrav do tada.